jer na najviše mesta se jutros meri upravo ovakav kvalitet. Sada idemo do Čačka. Tamo nas čeka naša Dragana Ćendić jer se održava 6. po redu Sabor violinista Srbije i to pod sloganom Srce je moje violina. Naša Dragana je sa glavnim organizatorom ove manifestacije. Reći će nam repertoar koji nas čeka narednih dana. Dragana, dobro jutro. Dobro jutro, Jovana. Upravo tako, mi ovdje u zapadnoj Srbiji nadaleko smo poznati kao ljudi koji vole muziku, tu imamo i Sabor trubača u Guči, ali violina nekako nije bila skućena. A pitaćemo Gvozdena Nikolića koji je autor ove manifestacije, prvo zašto je rešio da baš violinu skući ovdje u Gornje Milanovačko selo Pranjani i da vidimo da li je sve spremno za ovaj 6. po redu Sabor violinista Srbije. Gvozdene, dobro jutro. Odakle je violina u Pranjanima? Pa, konačno nije više beskućnik, dobro si rekla. Dugo je violina bila beskućnik, znamo gde stanuje truba, to je Guča, harmonika je u Soko Banji. Frula je tu nekako odmah u Prislonici, ali violina će od sada pa za sva vremena, ja se nadam, biti ovde skućena i ovo će biti predstavnica violine. I pokazalo se kao dobra stvar. Ovde ljudi vole i iz duše vole tu muziku. Violina je instrument sa kojom se i peva i plače. Kažu da je to instrument koji ume da govori. Šta očekuje saboraši na ovom 6. saboru? Pa imamo u tri ta saborska dana nastupit će oko 50 najboljih srpskih violinista. Dakle, to je jedna reprezentacija. U petak imamo mlade, odnosno seniore koji će se takmičiti, da nas ne pogazi auto, takmičiti za prvu i zlatnu violinu, a onda u subotu ovde ja verujem da će biti 50 do 100.000 ljudi koji će dole na stadionu fudbalskog kluba Brezak se nadsviravati. To su majstori koji fantastično sviraju, tu su najbolji bečki violinisti. Ako pomenem jednog Vlaucu, jednog Šila, jednog Čubana i njegovog sina ili Mihajla Kaljevića, Branka i Sašu Ristića, Sala Šou, dakle Bobana Voza, svi to znaju, Sinišu Voza. Dakle, bit će to zaista fantastično. Mi spremamo jedan violinski maraton, to je nekih 4 sata violine na saborskoj pozornici. A violina je promenila život meštana ovog kraja, evo, nećeš verovati, i u poslednjih 6 godina. Sutra u 14 časova ove iza nas saborske zastave se podižu i time će biti zvanično početak ovog 6. sabora. Ko se očekuje da bude domaćin? Ja se iskreno nadam da će to biti predsjednik države Aleksandar Vučić. On je 2 puta dolazi u ovo selo i svaki put se nešto promenilo na bolje. I ja navodim jedan slikovit primjer, ovde narod kaže krivo stani, ali pravo reci, to je zaista tako. Evo ovde gde stojimo, vidite ovaj asfalt. Odavde pa do Beča ili Brisela ili Pariza nećete naći ovoliku rupu na putu. Do pre 6 godina to je bilo nezamislivo. Ova glavna ulica bila je kaljavi sokak. Tu su bile neke trule lipe, pa je korenje izbilo na sred ulice, provaljeni udarne rupe i tako dalje. Pogledajte danas, to je staza avenija 800 metara duga sa 2 pešačke strane sa strane i ona je postala bulevar. Nezamislivo. Ovaj dom ovde koji vidite dobije novi život, ali nadamo se i spremamo mu rekonstrukciju. Ima razloga. Ovde živi preko 2000 ljudi. Ja sam čula da je Pranjane svakako ima dosta porodica sa 3 dece. Tako je. Pranjani su rekorder u Srbiji po porodicama koje imaju 3 i više dece. Dakle, to je jedno blago. Odavde ljudi više nemaju razloga da idu bilo gde. Oni su za sat i 10 minuta u Beogradu. Ovde je došao Sabor. Ovo je prvo selo koje ima kanalizaciju u planini i ima aerodrom sa koga su odleteli poslednji avioni, oni 44. godine i pre 3 godine ovde je taj aerodrom rekonstruisan. Sada mogu da slete avioni do 10 mesta. To je zasluga predsjednika države. On je zaista zaslužio ovde da bude domaćin i ja kažem da nije bilo njega, ne bi bilo ovog sabora. Sad,
Ja znam da on voli da se druži s narodom, zaista bih voleo da dođe, da ga ovde dočekamo i da mu se zahvalimo za ovo što je urađeno, ali Boga mi, znam da on ne ide nikad prazne ruke, treba nam još nekih stvari. Deca ovde iz Pranjana sigurno imaju dobar temelj da sviraju violinu, a recite nam kada su koncerti u pitanju, šta očekuje još sa Braše? Mi se nismo priklonili tim mega zvezdama, uz dužno poštovanje i Ceci i Sašama, čiji nastup košta. Pomerit ćemo se ovde, seljaci žure da završe poslove. Dakle, nismo imali mi novca za neke mega koncerte koje koštaju 30-50 hiljada evra. Mi za te pare ćemo da asfaltiramo 2 sokaka ovim ljudima, a ovde su oni pravi, ajde kažemo, domaći narodni pevači. U petak je Dejan Nedić Tevac, on je svom selu i svom kraju poklonio koncert. U petak veče i Perica Vasić junior, mali, jedan sjajan dečko koji je fantastično peva Šabanove, Milančetove pesme, dvojke. A u nedelju veče ovde će pevati Kazanova. To je jedan sjajan pevač narodne muzike, dolazi iz Beča i jako je bio raspoložen da dođe na našu pozornicu. 30 godina čovek taj peva te dvojke i mi ćemo mu se i posebno zahvaliti. A u 20:30 je Rada Manojlović, žena koja je bez reči rekla da dođe ovde, devojka već, ja se izvinjavam, i ona, nećete verovati koliko nam je naplatila, skromna cifra, dakle mi to možemo da platimo i jako smo joj zahvalni za to. Gvozdene, želimo vam svu sreću, naravno televizija Informer veliki je prijatelj ove manifestacije, mi ćemo ovde biti Ja se nadam i Vučko da će doći, ume on, to samo nemamo klupa, mi ćemo zbog njega da šafimo klupe za beton. Ništa, želimo vam svu sreću na ovom 6. saboru, poštovani gledalci. Dakle, vidjeli ste, dođite u Pranjane ovog vikenda da vidimo zašto je violina kraljica svih instrumenata i zašto je ona, kažu, uz čoveka i kad se rađa i kad umire. Toliko za ovo javljanje. Naravno, televizija Informer sutra, prekosutra i u nedelju je ovde. Pratimo i sat u sat šta se dešava i uživo vam sve prenosimo. Studio. Hvala Dragana, da, očekujemo tvoje uključenje. Ovaj sabor i tekako obećava i svakako je u prilici, naravno, pravac Pranjane. Hvala ti puno na uključenju. A mi nastavljamo dalje. Vreme je da